Nema tu emocije, to je sve gluma. Da neko nekoga tako voli ne bi ga vozio kod bivšeg i titrao mu, tvrdi Bosiljka Čolić, majka aktuelnog učesnika Zadruge 5 Lazara Čolića Zole, oglasila se i otkrila svoje mišljenje o celokupnoj situaciji, brojnim skandalima i nesuđenoj snajki Miljani Kulić. Na samom početku intervjua, Zolina majka Bosiljka Čolić je ispričala šta misli o ulasku Miljane Kulić sa svojim novim partnerom Nenadom Macanovićem u Belu kuću. Nisam puno pratila, videla sam naravno da je Miljana ušla sa novim dečkom, ali mislim da je sve to gluma, to je planski uradila. Nema tu emocije, to je sve gluma. Da neko nekoga tako voli ne bi ga vozio kod bivšeg i titrao mu. Kaže da je biznismen, ni od toga nema ništa jer da jeste ne bi išao za Miljanom Kulić i ušao u reality. Nije klošar neki, sigurno radi, ali do sada nije ni jedan biznismen ušao u reality. To je sve nameštena priča od strane Marije Kulić i Siniše, oni su njega izmanipulisali. Miljana priča da je Zola uzeo od nje nekih 160.000 evra, to je sve laž. Da je uzeo i da ih ima ne bi ušao u petu sezonu Zadruge nego bi nešto uradio sa tim parama, a ni Miljana nema pare. Sve njene pare su kod Marije, ona je to meni lično pričala. Počela je bosa razgovor za Pink RS, a na pitanje da li se plaši da će Zola ponovo ući u vezu sa Kulićevom, odgovorila je, mislim da neće, posle onog incidenta sa štiklom ne, sigurno. On sa njom priča sada, ali nema gde da pobegne od nje. On zna da Miljani malo treba da napravi gluposti, to je tako. Zoli je bolje da spusti loptu sa njom nego da se svađa jer ona je spremna na sve. Svašta je izjavljivala, dok je bila napolju, dečko ima traume od nje, rekla je bosa, pa se osvrnula na bivšu snajku Nevenu Savić. O njoj imam lepo mišljenje. Poslala sam joj poklon kada je bio njegov rođendan. Iskreno da kažem, ne pratim puno, da bih znala sve, ali koliko sam videla i ona malo mulja, nije iskrena prema njemu. Znate kako se kaže, koga ujede zmija, plaši se i guštera. On neće da se opušta previše sa njom, dovoljno je skandala bilo za ove 3 godine. Možda bi napolju nešto pokušali, ali tamo se ništa ne zna, izjavila je Bosiljka, pa prokomentarisala i Zolin odnos sa pevačicom Irmom Sejranić. Meni je najinteresantnije njegovo druženje sa Irmom Sejranić, sastala se dva bosanca, pa vri u bosanskom tlu, što bi se reklo. Ne znam da li će tu biti nešto, ali interesantan je on njoj, a i ona njemu za druženje. Volim da ih gledam zajedno, ali opet što kažem, tamo se ništa ne zna. Smešan mi je Marko Osmakčić, jedan dan sa Viki, drugi dan sa Marijanom. Ništa mi tamo ništa nije jasno. Ono uništavanje stvari i ono što se tamo dešava je haos, završila je bosa.